Poštovani gledaoci, dobro jutro Srbijo, dobrodošli u Vikend jutro na Happy televiziji. Nadam se da ste se probudili i da polako pijete kafu i gledate kanal Srećne televizije. Znate da vas subotom i nedeljom budimo sa sjajnim temama i uvek sa nekim aktuelnostima, ali tradicionalnim našim običajima koje treba poštovati, posebno sada kada je Božić tu, Badnji dan, Badnje veče i Božić. O tome ćemo pričati u ovoj emisiji najviše o našim običajima, tradiciji, ali naravno i o aktualnim temama u zemlji i u regionu. Do 9 sati ujutru pridružit će nam se i neki političari i poznate javne ličnosti. Pričat ćemo i o trenutnoj situaciji u Crnoj Gori, kako spasiti srpske svetinje. To je goruća tema o kojoj govore svi mediji, ali bavit ćemo se i našom tradicijom. Pridružit će nam se sveštenik otac Gligorije Marković, koji će nam objasniti razliku između verskih i narodnih običaja. Gde mi to grešimo kada su praznici u pitanju, posebno kad je Božić u pitanju, da li postoje neke greške. Post se završava. Pogledajte kakvu divnu trpezu imam ovoga jutra. To je predlog i vama za Badnji dan i Badnje veče. Da se zahvalim restoranu Kej, Stari Slan Kamen, koji se pobrinuo zaista za ove riblje specijalitete i pekari Pančevo za ovu predivnu pogaču. Ali pre svega ovoga što sam nabrojala, pričalo se da li će biti ledene kiše, snega za Božić, ili smo mi došli do toga da više i nema zime na našim područjima. To su pitanja za našeg meteorologa Nedeljka Todorovića. Nedeljko, poštovanje. Nedeljko, odakle da krenemo? Da li da krenemo prvo od najvećeg straha svih vozača, hoće li biti ledene kiše za Božić? Pa juče je bila izvesna mala verovatnoća da bude te pojave. Istina, bilo je takozvanog zrnostog snega, to je kiša koja je padala kroz hladni sloj, se zamrzla pa je na tlo došla kao zrnasti sneg. Znači, izbjegli smo onu pravu ledenu kišu. Ali bila je inače kao retka pojava i slabog intenziteta, ali juče ta bila prilika zato što je u ovom plitkom sloju debljine možda 100-200 metara bio hladan vazduh i magla koja se zadržala čak do sredine dana u Vojvodini i Beogradu, a po visini je strujao topli vazduh donoseći kišu i to su ti uslovi idealni za pojavu ledene kiše. Ali srećom, kažem, iz te oblačnosti nije bilo značajnih padavina, a i te nekoliko tih kapi, kako kažem, smrzlo se već u vazduhu i stiglo je kao zrnje snega. Jeste. Ja sam baš juče komentarisala na putu do televizije sve i inje po drveću. Da, to je dodatna pojava još zbog magle i velike vlažnosti. A kada se to nataloži na asfalt, je li to opasno? Juče temperatura u Vojvodini pa i u Beogradu negde do popodne do 2-3 sata bila ispod 0 stepeni. A subjektivni osjećaj kao da je minus 20. Pa dobro, nije baš toliko. Hladno je. Ali danas će možda, iako je temperatura viša zbog vetra koji će biti u pojačanju toku dana, možda biti osjećaj hladnoće veći nego juče. Deca vole sneg. Zamišljaju da je mraza stalno za Novu godinu i Božić kako donosi paketiće pomoću irvasa, ali nama snega ove godine nigde. Slabo. Ove godine je slabo. Nešto ima u planinskim predelima. Evo za primjer Beograda. Bila je prilika 2. decembra je zapretio sneg i pao i okolini, na primjer na Avali, tim brdima beogradskim. Isto se ponovilo i pre neki dan, 28. 29.
decembra. Nešto centar Beograda i ove niže delove grada neće nekako sneg ove godine, a u okolini ga je bilo po 5-6 cm. Srećom ima ga u planinskim predelima, pao je posljednji desetak dana decembra, tako da ga ima dovoljno za ljude koji žele da idu na zimske sportske aktivnosti, Zlatibor, Stara planina, Koponik, da ne nabrajam sve te sva ta odredišta. I sudeći prema svemu, do daljnjega nema ozbiljne zime. Nema ozbiljne zime. Znači, negdje bar do 20. januara nema ozbiljnog zahlađenja koje bi doneo snežne padovine. Danas bi još bilo malo snega u nižim predelima brdsko-planinskog dela zemlje i u planinama, ali mnogo manje nego pre nekih 5-6 dana. Tako da danas je taj usmačeno jedan od hladnijih dana, ali bez ozbiljnih snežnih padovina u nižim predelima, uključujući i Beograd i pre svega. Dakle, januar normalan, a februar? E, sad je to već teško pitanje, teži još odgovor. Pazite, ako u jednom delu zime, u bilo kom periodu, postoji jedan topli period, nadprosečno topli, velika vjerovatnoća da u ovom drugom delu bude nešto hladnije. Da li će biti krajem januara i u februaru snega, verovatno hoće, ali koliko ja u ovom momentu nemam pouzdanu metodologiju u kojom bi tvrdio da je to izvesno. Dobro. Ništa. Moramo da razočaramo decu, ali dobro, to je bar za nas koje radimo lakše u Beogradu, lakše kad nema snega. Ne, u Beogradu mislim da je povoljnije kad nema snežnih padavina zbog koncentracije radnih ljudi koji idu svakodnevno na posao, zbog saobraćaja i normalno da snega. A kada su kiše u pitanju, posle 2014. godine stalno smo u nekom strahu da li će se poplave ponoviti. Koji je vaš stav povodom toga i kada stigne proleće od marta, je li nam preti neka takva opasnost? Jer mnogi astrolozi i vidovnjaci najavljuju i zemljotrese i... Pazite, svake godine ima i zemljotresa i poplava, samo je pitanje intenziteta, to jest jačine takvih pojava. 2014. je izuzetno mala verovatnoća da se pojavi tako nešto. Javlja se jednom u 200-300 godina. Ali svakog leta imamo lokalno jake pljuskove koji prouzrukuju one bujične poplove na manjim vodotocima, potoci, male rečice. Tako da će to biti i ove godine i svake godine u letnjim mesecima. Počem negdje od juna pa nadalje tim letnjim mesecima. To je karakteristika naše klime. Biće normalno i kiše i u drugim mesecima, ali je manja verovatnoća da bude tih nepogoda, ekstremnih pojava u tom smislu. Kada je slabija zima, kao što je to ove godine, da li to znači da će leto biti vruće? Ne znači. Ta korelacija je negde 0,6, ajde da kažemo. Šta bi to razli? Znači, sa 60% verovatnoće to važi, ali 40% ne važi. Tako da ima smisla nekoga u tom smislu da, u tom pogledu da ako je stvarno hladnija zima, da je nešto veća verovatnoća, rekao sam 60% da bude nešto toplije leto, ali mislim da nije to u pitanju sada, ova godina. Jer pitanje je da li je prethodi toplo leto hladnijoj zimi ili hladna zima prethodi toplo. Tako da je pitanje... Da li je starija kokoška i greška? Da ne bude, da. Da li možda se desi greška u koraci? Dobro, rezime, nema snega u januaru. Bar do 20. januara nema ozbiljne zime. Biće jutarnjih mrazeva, biće magle, ali ozbiljni snežni padavina nema. Dobro. Hvala vam puno. Pridružio nam se u studiju i Ljubiša Đurović iz Centra za kulturu Vlade Divljan. Dobro jutro. Dobro jutro vam i vašim gledaocima. Kakav nam to sjajan božićni koncert pripremate? Pa mi pokušavamo da uspostavimo tradiciju neku. Kao mali dečko i kasnije kad sam god gledao božićni koncert, ovaj novogodišnji koncert iz Beča, bio sam ljubomoran što mi nemamo tako nešto. I pre 3 godine smo uspostavili veliki božićni koncert 2. dana Božića, 8. januara. I to je krenulo sjajno. Ove 3 godine zaista... Kako to veličanstveno izgleda? Odziv publike, sjajan program. Malo netipičan, ali opet prilagođen božićnim prilikama. Hor peva svetovne i duhovne pesme, a onda peva i Evergin, pa peva čak i Beatles-e, hor sa tamburašima. Dakle, miks je. I modernu muziku. I to je zaista naišlo na prihvatanje kod gledališta. Prosto neverovatno. Nismo očekivali takvu pozitivnu reakciju. I normalno, hoćemo da uspostavimo tradiciju, hoćemo da se i kod nas nešto tako lepo dešava. A to je sjajno. Tako da smo i ove godine pripremili taj koncert i nastavit ćemo izgledati. Gde će se ono držati i kada? U Centru za kulturu Vlada Divljan 8. januara u 19. sati na našoj velikoj sceni u velikoj sali. To je i početak naše programske sezone za ovu godinu.
U prošloj smo na sreću imali 1762 događaja u godini dana. Što koncerata, što pozorišnih predstava za odrasle, što za deci. I kada napravite neki rezime, jel dolaze ljudi i dalje da slušaju kvalitetnu muziku? To je ono najveće zadovoljstvo naše. Naše su sale uvek pune. Naš prosek je 200 i nešto gledalaca. Ako je 1762 događaja, onda to je oko 350.000 ljudi prođe kroz naše programe. A mi smo naše programe radili na 11 lokacija ove godine u Napalili. Prema tome pokušavamo da taj kulturni doživljaj primaknemo gledalištu, odnosno ljudima koji za to imaju evidentno potrebu. O uslovima kad se brzo živi i puno radi, maltene po ceo dan, jedan kulturni doživljaj, jedna dobra pozorišna predstava, dobar koncert, mogu mnogo da pomognu u obnovi energije, da tako kažem, kod ljudi, a i u doživljaju onoga što zaista jeste kultura. Drago mi je to što ste bili gosti jutarnjim i što ste najavili tako lep i kulturan događaj. Evo, ja sam i donio dva puta po dve karte za vaše gledalce. E, da, to sad da vas pitam, počeli gledalci, ove su zadnje karte, koliko su karata dobili? Četiri karte imate, dva puta po dve karte. To su pozivnice sa programom i karte sa rezervacijom mesta. Evo ovako, broj telefona, poštovani gledalci, 377-8255, javite se i dobit ćete na poklon četiri karte za božićni koncert u Centru za kulturu Vlade Divljan. Još jedan put u koliko časova? U 19 sati. Dan? Četvrtak, 8. januara, to je šta beš, utorak, ili tako? Ili sreda. 8. januar. 8. januar, da, drugi dan božić je uvijek. Hvala vam puno. Hvala vam. S obzirom da pričamo o muzici, mislim da je pravi moment da čujemo još jednu numeru Milice Dugalić, tako je, u pratnji Ivana i Jovana Makevića. A Milice, pre nego što krenete da pevate, kako vi proslavljate Božić i uopšte Banji dan i Banje veče? Pa kada smo bili velika porodica, kad kažem velika porodica, znači muž, ja, čerka, tu su moje sestre, dok sam živjela na Kosovu i Metohiji, tačnije u Prištini, onda se to tradicionalno, baš najtradicionalnije, onako kako je iskonski bilo u kući moje majke, u kući moje stara majke, u porodici komplet, a kad smo se doselili u Beograd, ima tome 20 godina, to je sada malo urbanije, malo drugačije, naravno da je božićno drvo tu, naravno, da je petak dan kada se ćuti, petak je dan kada se oprost da svima, petak je dan kada se posvećujemo molitvi, petak je dan kada postimo, evo ja čitav dan postim, samo sam na vodi, a u zdravlju mojoj porodici, u pripremi, u najvećoj tišini onoga što sleduje, a to je najradosniji hrišćanski praznik, rođenje Hristovo. Ivane, a vi? Božić je svakako najradosniji praznik u hrišćanstvu, a mi ga slavimo u krugu porodice i okupljamo se svi oko na Badnje veče za večeru, a Božić tradicionalno slavimo u krugu porodice i radujemo se svi velikom hrišćanskom prazniku. A to je vaš sin pored vas tu, to je preko puta vas, Jovan. Jovane, koliko ti imaš godina? 9. 9. Isa, koliko godina si počeo da sviraš harmoniku? Sa 7. Pa sa 7-8. Sa 7-8, pa tako mlad. Je li teško to? Pa jeste onako. Koliko moraš da sviraš dugo tokom dana, da vežbaš? Pa sad zavisi. Pa koliko prilike? Pa sat i po sat. 3 sata, 4 sata, ceo dan. Kad ga si raspalažen, jel da? Kad ga si raspalažen. Da. Ništa. Ja predlažem da mi čujemo još jednu pesmu dok vam se pridruži još gosti u studio. Evo, Milice, po vašem izboru šta vi smatrate da je najbolje, celog ovog jutra vama prepuštam tu ingerenciju da odlučite šta je to što Srbija treba da čuje ovoga jutra u vikend jutru na Happy-u. Izvolite. Prvo da se zahvalim. Usnila je dubog sanak sa Kosova rada, pa se svome milom dragom u naručju jada. Pa se svome milom dragom u naručju jada.
koren, nek izniknu mladi. Ja ću vodu, a ti koren, nek izniknu mladi.